Ćao, ja sam Dijana, aktivistkinja u Kompasu i ovo je naš projekat Seksedukuj se. Tu pričamo o seksualnom obrazovanju i pitamo se zašto ga još uvek nemamo u našem školskom sistemu. Sa preko 168.000 kubnih metara tečnosti koja protekne u minutu, Nijagarini vodopadi su jedni od najmoćnijih i najpoznatijih vodopada na svetu. Ali ne i najpoznatiji. Prvo mesto ipak zauzima menstruacija. Jednom kada se pokrene, njom ćeš se spuštati narednih 30 godina, jednom mesečno, a Nijagarine vodopada ćeš posetiti možda jednom ili dva puta u životu, pa ti vidiš šta je od toga poznatije. Jedna od najprepoznatljivijih promjena koje devojčice doživljavaju s ulaskom u pubertet je prva menstruacija. Ona uglavnom dolazi oko 12. godine, međutim sve od 9. do 15. se smatra normalnim. Ali, ako je dobiješ pre 9. godine ili ona ne dođe ni kada napuniš 16, ipak treba da odeš lekaru. Ok, možda je ovo glupo pitanje, ali šta će vam menstruacija? Bukvalno samo krevarite i mučite se. Pa ona ipak služi nekoj svrsi. Vidiš, kad telo devojčice ulazi u pubertet, ono se sprema da u jednom momentu potencijalno postane dom za novi život. Upravo zato je menstruacija neophodna. Čekaj, kakve veze ima krvarenje s tim? Sad ću ti objasnim. Jednom mesečno jajnici u jajovod izbacuju jajnu ćeliju. Jajovod vodi do materice, a materica tada dobija signal da krene da taloži hranjive materije na svoj zid, kako bi jajna ćelija kada se oplodi mogla da se zakači i počne da se hrani i raste. Da bi od jajne ćelije nastala u jednom momentu beba, ona mora da se oplodi spermatozoidom koji dolazi od sperme. Međutim, ako se jajna ćelija ne oplodi, ona će se zajedno sa tom sluznicom hranjivih materija izbaciti kroz vaginu u vidu menstrualne krvi. Aha, znači menstruacija je zapravo taj proces od momenta kada se tijelo priprema za trudnoću. Ne, menstruacija je samo to što vidimo kao mesečno krvarenje. Ono o čemu ti pričaš se zove menstrualni ciklus. U prvom periodu, kada devojčica tek krene da dobija menstruaciju, to može malo da odstupa od tih 21 do 35 dana, međutim vremenom se sve to usaglasi i uravnoteži. A koliko traje menstruacija od toga? Zavisi od osobe do osobe. Može da traje 2-3 dana kod nekoga, kod nekog drugog može da traje 7-8 dana. Meni, na primjer, traje 8 dana i moja doktorka kaže da je to skroz normalno, dok, na primjer, kod moje sestre sve to... Važi, dosta sad o tome. Imam jedno pitanje važno iz publike. Kaže, moja menstruacija je baš obilna i maltene brown boje. Je li to normalno? Skroz je normalno. Neko ima blaži odliv, neko ima dosta jači. Međutim, i to se menja kako traje menstruacija. Prvi dan ti možda neće biti toliko jak, međutim, možda sledećeg već budeš imala osjećaj kao da ti ni pelena neće biti dovoljna. Što se boje tiče, od svetlije crvene pa do brown, boja menstrualne krvi varira od osobe do osobe, ali također zavisi i od tvog fizičkog stanja. Imamo još jedno pitanje iz publike i kaže, strašno me boli kada dobijem, je li to normalno? Iako je bol tokom menstruacije veoma česta pojava, toliko da čak preko 80% žena ima taj problem. Toliko jak bol nije normalan. Menstruacija ne treba da boli. Da, neki nivo nelagodnosti jeste uobičajen jer se tvoja materica grči i opušta kako bi izbacila svoj sadržaj. Međutim, ako te menstruacija primorava da ležiš u krevetu i kljukaš se lekovima protiv bolova, znaj da nešto nije kako treba. Obrati se lekaru, ali budi spremna na to da će ti mnogi reći da je to potpuno normalno i da će ti biti potrebno izuzetno mnogo vremena i istrajnosti da bi došla do svojih odgovora i do nekog ko će taj problem shvatiti ozbiljno i posvetiti mu se. Do tada, termofori napunjeni toplom vodom su tvoj najbolji prijatelj. I na kraju, da li ćeš izabrati uloške, tampone, menstrualne čašice ili nešto skroz deseto tokom menstruacije, potpuno na tebi. Nemoj da se stidiš kada ustaješ na času da odeš do WC-a da ih staviš.
Menstruacija je potpuno normalna pojava koja ukazuje na to da tvoje telo obavlja svoju funkciju i da je zdravo. Menstruacija nije nikakva sramota. Slobodno o njoj pričaj i sa prijateljima, i sa roditeljima, i sa nastavnicima, samo izbegavaj da koristiš one šifre koje svi koristimo za nju, kao što su oni dani, tetka iz Crvenke, danak u krvi ili šta god ti padne na pamet. Menstruacija ima svoje ime i ona se zove menstruacija. Menstruacija! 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 Vidiš? Nije ništa strašno.